možda će se neki čuditi, ali teatar je koji sam život, dešava se sada. Nama se sada dešava ovaj trenutak, je već gotovo za minut je prošlost. Tako i u teatru, to je taj čas se dešava. Ponovit će se za desetak dana, ali taj čas je to. I nema popravke. Grad koji ima teatar i koji nema se razlikuje. To se vidi, odmah se to vidi. Najteže je bilo to doći i ući na tu školu, a tu mi onda ništa nije bilo teško. Apsolutno ništa. Po 15 sati smo radili, ja sam, mislim, s uživanjem. Okolo se dešavao život, jedan neverovatno buran, politički. Ništa me to nije doticalo. Ja sam dolazio samo do Trga maršala Tita gdje je akademija, studentski dom, menza i predstave svako večer, gledaš svako večer. Sad zapanje kad čujem da beže s glume, ne dođu na glumu, kako je to moguće? Dobro, ja sam bježao sa matematike gimnazije, subotom smo izbjegavali da idemo u školu, ali ja to mogu da razumijem, matematika, fizika, ali čekaj, da ti bežiš od onoga što želiš. To mi je neko posebno ludilo, ja to ne mogu da razumijem. I u ono vreme kad smo mi počinjali, recimo nama je stari Klaja, Bratoljub Klajić, gleda nas na prvom satu koji smo imali, on nam je držao hrvatsko-srpski. Pa kaže, djeco, znate gdje ste vi došli? Mi kažemo, što ovaj stari priča, mislimo se. Pa kaže, sva su kazališta puna. Ti misliš, šta me briga što su puna, ti veruješ u sebi, jel? Već onda je bilo, sva su kazališta puna. Gdje ćete, djeco, to je tako neizvjestan posao, to svi roditelji znaju, jel da? Svi su uvijek znali da to... A danas, šta danas reći? Danas ne da su puna, nego prosto nemoguće ući. Ja sam tamo s 22 godine upisao akademiju. I tamo sam proveo 20 godina. Znači do 42. A sad mi recite koje su to godine bolje od tih između 22 i 42. Za mene su to bile najbolje godine. U svakom smislu. Zagreb ima posebno mjesto. Jedan put sam ja izjavio javno da mi više znači nego moj zavičaj koga nemam više. Da, znači. Zato što je meni Zagreb je dao na koncu da budemo banalni vizu za posao. Prema tome ja sam došao tamo i Zagreb me primio. Ja sam išao da umirim svoju taštinu jer me ovdje nisu primali. Ja sam bio strašno emotivno vezan za Gavelu. Tu sam počeo. Prva uloga u Gaveli mi je bila kod Koste Spajića. Ove generacije ne znam koliko znaju, čak i u Zagrebu, ko je Kosta Spajić bio, koliki je to autoritet bio i koliki je to znalac bio. To je stvarno bila privilegija kod njega debitirati. To je bilo značajno i za samopouzdanje kojeg sam imao, onda više. Baš sam ga imao. Jer mi drugo ništa nije preostalo, ja nikoga nisam tamo znao. Mislim, nego da se uzdaš u svoje kljuse i da se daješ maksimalno. I stipendista sam bio njihov i bio sam i u angažmanu na 2 godine i obožavao sam Gavelu do jednog trenutka. Ja odem u vojsku i skinu mi predstave i hteli su da počnem sa jedan režiser i imao ideju da počnem sa statiranjem. Mi se rekao, to ne dolazi u obzir. Gavela je, ja mislim da se to do dan dana zadržava, ali ne u toj mjeri da je važan kolektiv. Danas ja igram glavnu ulogu, sutra statiram. To je sjajno, mislim, to je super. Ali ja, pošto su mi skinuli sve ono da ja počinjem, rekao, posle vojske sa statiranjem ne dolazi u obzir. Tu sam bio uvređen, oni su bili uvređeni.
Ma rekao je, ćao, doviđenja. Ja odem u HNK. Na svu sreću oni su raspisali natječaj, tako da sam tamo uletio. I prva uloga je bila Kamov smrtopis, ja dobijem Sterinu nagradu tada. Mimica snima Seljačku bunu. To je neka 72. treća, ja sam bio druga ili treća godina. I sad su zvali neke nas onako, na osnovu fotki. Meni su naravno moji kolege govorili, ti ćeš da ono rasturaš u teatru, film pa tebe baš i ne. No, dođem ja kod Mimice i ja kažem, znate šta, ja sam došao samo iz pristojnosti da vam kažem da ja nikako ne mogu. On kaže, molim? Ja kažem, otkako se bavim filmom, prvi put čujem da glumac kad ga film zove, da on kaže da ne može, jer sam rekao, ja sam strašno puno zauzet. Da je glumac puno zauzet. Ja znam za obrnutu situaciju, da su svi slobodni, a onda se ispostavi da su strašno zauzeti. A kaže, vi mi dolazite, ja to nisam čuo u mojoj karijeri, da vi imate strašno puno obaveza, da ste nam došli to reći. A koje su to vaše obaveze? Ja kažem, pa znate, imam akademiju, pa imam probe u kazalištu, pa imam, ne znam kako bi ja to mogu. On me gleda. I to je bio čisti hir. Znate šta? Vi ćete stići na sve vaše obaveze. I igrat ćete ovdje. I igrao sam tamo jednu ulogu. I stvarno su ispoštovali. Mene su kroz neke magle vozili, bi snimao od 8 do 10, pa onda mi u kombi uvali, pa idemo iz Zagorja. Oni voze po 150, rekao ćemo izginemo, čoveče. Ali stigao sam, ne znam. Jer je htio, evo. Danas imam mnogo veću tremu nego kad sam bio mlad. Kad sam bio mlad, naprotiv, igrali smo i po dve predstave. Mi smo prvi počeli da igramo po dve, za isto veče. I to ogromne zadatke i to. Valjda počinješ previše malo i da respektuješ to što radiš. Ja se ne kajem što sam išao tim putem, naprotiv. Ali mladim ljudima je jako teško. Jako teško, pogotovo što živimo u vremenu u kojima, to su mi neke nove spoznaje ovih dana, gdje su producenti bogovi. To više nisu, nema ni režiseri. Njih se isto ovako menja, ovako, ko rukavic. Producent je važan, onaj koji daje pare. Zato i Hollywood otišao tuda kuda je otišao, mislim. Dokolica glumca je rad, njegov rad. A rad bi trebalo da mu bude užitak i zadovoljstvo.